Zelena pijaca danas je počela sa radom. Površine su dezinfikovane i prvi prodavci su jutros ponudili svežu robu. Pa puno znači, preoshodno za nas, a i za naše mušterije. Jedno, ljudi su se snabdevali na različite načine, ali nije to to. Znači, navikli su uvek da na tezgu ima sveže robe, da mogu da izaberu, da budu zadovoljni i oni i mi. Znači nam dosta, dosta. Relativno smo zadovoljni kako je prvi dan otvorena pijaca. Prodaja teče tako-tako, znači pola-pola. Mušteri je zadovoljni, mi zadovoljni. Pa znači nam, znači, jedini izvor prihoda nam je da, na pijac što zaradimo. Radno vreme pijace je od 7 do 16 sati. Prema rečima direktora javnog preduzeća Komunalac Bobana Tolića, površine i tezge na zelenoj pijaci dezinfikovaće se svakog dana posle radnog vremena. Mi smo pijacu sredili i dezinfikovali. Nema, evo, danas nešto mnogo prodavaca, tako je bilo i pre onog zatvaranja, verovatno će tu biti 30-ak tezgi, ali svakako dovoljna ponuda da naši građani mogu da koriste pijacu doli, da koriste uslugu našu. Normalno, to se čulo i na onim nacionalnim medijima, to nam je rekao i štab i doktor Kon i svi ostali, da i dalje koristimo, odnosno da sprovodimo sve one mere koje su propisane, držanje one distance, da sprovodimo mere zaštite, rukavice, zaštitne maske. Mi ćemo svakako pijacu dezinfikovati svakog dana. Upotreba zaštitnih sredstava, maski i rukavica obavezna je i za kupce i za prodavce. Dobili smo od nadležnih iz Komunalca da moramo da imamo zaštitne rukavice, maske, sredstva za dezinfekciju, da se roba stavlja strogo samo na tezgama sa strane, da ne ostaje ništa posle završetka pijace da bi mogli ljudi da dezinfikuju. Pijaca u Babušnici počinje sa radom narednog ponedeljka kada je i pijačni dan u ovom gradu. Pijaca u Dimitrovgradu, prema rečima komandanta opštinskog štaba Vladice Dimitrova, mešovitog je tipa i neće raditi do ukidanja vanrednog stanja, ali će prodaja sezonskog voća i povrća i cveća biti organizovana na uličnim tezgama u gradu.